kad ja dignem bocu, vi, vrisak, ono sve i to mi snimimo. A to snimimo za 5 minuta, bez ponavljanja. Znači, krenimo. Hoćemo još! Malo dajte žara u to. Šajo, legendo, šajo! Jako, jako! I sad se ja kao vraćam. Ljudi, ovo me zbilja dirnuo. Mi nismo očekivali da će nas zvat na bis. Jebi ga, nismo niš pripremili. Sad ćemo morati improvizirati, ali hvala vam što ste nas zvali, super ste, evo. Ovo je, ne ono naš, ja sam čuo da neke grupe to namještaju. Parni vajak, oni imaju svoje u publici koji ih zovu nazad. Hvala vam od srca, evo što ste nas zvali. Publika je stvarno zaslužila još neku pjesmu. Ja sam zaslužio Dan žmuj, molim dobiti Dan žmuj.